posle skoro trodnevne agonije i apokaliptični scena koje smo mogli da vidimo ovde na, između natarima i u šumi između Garaša i Darosave, napokon da li možemo da kažemo da je situacija pod kontrolom? Evo, tu je predsednik opštine Aranđelovac i komandant štaba za vanredne situacije Bojan Radović, da li možemo da odahnemo na neki način? Pa mislim da možemo da odahnemo prema onome kakva je situacija na terenu, a sigurno da je ovo je verovatno jedan od najvećih poraža u istoriji Aranđelovca, da nismo imali ovakav požar, sigurno blizu 100 hektara je zahvaćeno požarom i to nam govori da u narednom periodu moramo mnogo više računa da vodimo o tome kako se ophodimo prema našoj životnoj sredini, da razmislimo o tome da u narednom periodu pravimo i te protivpožarne puteve, pojaseve, da razmislimo o nabavci nekih novih specijalizovanih vozila. Ono što je jako bitno i što moram da napomenem, stvarno su predano, vredno, odgovorno vatrogasci i ne samo iz Aranđelovca, iz Topole, iz Kragujevca, nego i pomoć iz i nekih drugih susednih opština iz cele zemlje. Preko 115 ljudi je angažovano na gašenju požara ovih nekoliko dana, preko 35 specijalizovanih vozila, helikopterske jedinice kojima moramo zaista puno da se zahvalimo, koje su se odazvale na naš apel i zaista nam pomogle. I ovde se nalazimo i pored jezera na mostu, znači pored jezera Garaš, odakle su koristili vodu. Jako je bitno da imate uvek dovoljno količina vode, čak i u ovakvim ekstremnim situacijama kojima može lako da se pristupi. Da se zahvalim sektoru za vanredne situacije, načelniku gospodinu Kočeviću koji je rukovodio celu akciju i moram da kažem da nije bilo ni malo lako u trenucima kad smo mislili, znači, a to je bilo preključe da je požar lokalizovan, da je samo jedna lokacija ugrožena i kada su prvi put došle helikopterske jedinice ponadali smo se da će se to rešiti, međutim kasnije počeo da duva vetar sutradan, odnosno izvinjam se, i požar je počeo da se širi na sve strane, tako da došlo je do velikog problema, moralo da bude mnogo više angažovano ljudi. Ponovo smo zvali helikopterske jedinice i kada gori šuma, kada gori, ja moram da kažem, planina, bukulja, jednostavno, to je zaista teško, videli smo ovaj put zadržati ogroman broj ljudi koji je morao da ručno kasnije gasi i sada da kontroliše sve te lokacije na kojima se nalaze žarišta. Oni sad se tu dežuraju, verovatno u nekoliko narednih dana moraju da prate da ponovo ne krene požar da se širi. I kažem, ogromna šteta materijalna, važno da su sačuvani životi ljudi, da nije bilo većih šteta na stambenim objektima, da, ali jednostavno kažem, ogromna materijalna šteta, izgorila je sigurno preko 100 hektara šume, jeste to i niže grastinja, imalo i borove šume, ali zaista, zaista velika šteta i o tome su govorili i sugrađani naši kući koji su imali tu zabrane koje su koristili za okrev. Kažem, moramo da razmislimo u narednom periodu, pošto nikada nam se nisu dešavale ovakve nesreće, moram da kažem, ovo je bila jedna katastrofa, nikada nam se ništa su dešavali, moramo da razmislimo u narednom periodu šta to mi možemo da uradimo ovde na lokalnom nivou, da to predupredimo, sem velike brige o životnoj sredini, ljudi koji idu da seku drva, da ne bacaju opuške, ljudi koji prolaze kolima kroz te šumske puteve, da ne izbacuju opuške iz kola, da ne pale vatru, da ne prave roštilj i tako dalje, jer videli smo kakvu to štetu, nemerljivu štetu može da napravi kad je u pitanju životna sredina i da ugrozi živote ljudi svih nas. Još jednom se zahvaljujem svima koji su učestvovali u gašenju požara. Kažem, nalazimo se i na mostu Garaš i da krenemo malo i sa vedrim temama. Ovaj most se privodi polako kraju i ja se nadam da već u novembru možda će krenuti prvi saobraćaj. To su neka očekivanja u razgovoru sa nadležnim, sa izvođačima. Ali hajde da vidimo, nadam se da ovim tempom kojim to ide, da će to uskoro da se završi. Jezero Garaši koje je pored nas i koje smo koristili u ovim trenucima, koje eto vidimo koliko je važno u svakom trenutku i koje znači život za sve naše sugrađane, za našu opštinu Aranđelovac, ima vode za negde oko 11 meseci i to je dobro u ovim sušama. Ovo su sigurno jedna od najvećih suša možda i u istoriji Aranđelovca, možda i naše zemlje. Nikada nismo imali ovako velike temperature, mislim da su ovo najveće temperature prosečno ikad zabeležene i eto, požar se i dešava kad su tako ekstremne
temperature. Kažem, jezero imamo za 11 meseci i radimo užurbano da završimo Kačer, ostale su nam još tri lokacije gde treba, odnosno tri parcela gde treba da prođemo i završili smo taj veliki projekat. Pripremit ćemo uskoro, pošto dolazi jesen, dolazi decembar kada polako počinje sliv da se puni i kada treba ovo naše jezero polako da obnavljamo, da ga punimo iz tog sliva, iz Kačera. Pripremamo se, znači, da gde je crpna stanica, gde su nove pumpe, gde će biti postavljeno, da to proširimo, da možemo da pumpamo mnogo više vode, da mnogo više punimo jezero i da u ovakvim ekstremnim vrućinama imamo dovoljno vode, kao što sada imamo za 11 meseci, da u narednom periodu imamo još više vode i da ne strepimo. Kao što i sada, kažem, ne strepimo, ali znate, te ovakve godine i vi ulazite u velike probleme kad je u pitanju da ovakve ekstremno tople godine i vi ste već u velikom problemu kad je u pitanju vodosnabdevanja. Tako da, eto, to su sigurno teme koje su najinteresantnije, mislim, najvažnije za naše sugrađane koje najviše interesuju. Požar je lokalizovan, mislim da možemo biti bezbrižni, ali nimalo opušteni, znači izuzetno zabrinuti i mora da se dežura, da se vodi računa, da se požar ponovo ne proširi. Što se tiče vodosnabdevanja, ono je za sada stabilno, imamo dovoljno količina vode, to može da se vidi, možete da snimite, znači dovoljno količina vode i građani ne treba da brinu o tome i čekamo, kažem, i nešto hladniji period da ponovo počnemo da punimo jezero za sledeću godinu.